Dobrodošli u Vrele gume. Nalazimo se u danima jubileja. Upravo na današnji dan kada se premijerno emituje ova emisija, slavimo 26 godina od izdavanja prvog štampanog magazina Vrele gume. Nije mnogo trebalo, budući da se sve manje čita, prešli smo na digitalne platforme i televiziju, tako da se upravo sada nalazimo u našoj hiljaditoj emisiji. Iz ove emisije, osim ljudi koje vidite ispred kamere, nalazi se čitava jedna četa naših saradnika, vrednih ljudi, poznavaca automobilske industrije i televizijske produkcije. Međutim, s obzirom da smo navikli da radimo, iako nismo letovali u Sopotu, nemamo vremena za slavlje. U današnjoj emisiji Oto i ja vam donosimo jedan vrlo interesantan test, tačnije uporedni test. Renault Kadjar upoređujemo sa njegovom južnokorejskom konkurencijom Hyundai Tucsonom i Kia Sportage. Miroslav nam takođe za ovu emisiju nije ostao dužan. Iz okoline Berlina donosi jednu vrlo interesantnu reportažu o Mercedesovim Sprinter kombijima. Što se tiče nutike, tu smo isto prisutni sa nekom od poslastica, jer smo jedini koji su testirali i zapravo radili nutiku na našem tržištu. A u Oldtimer rubrici vam donosim jedan britanski klasik, čime ne mogu da zapamtim, nemojte mi zameriti. Oto, idemo na test nas dvojica. Op, op, zic. Oto, oklevaš, pa ja bi biro društvo, ne samo s Miroslavom i s tobom. Međutim, nisi ti samo vižlavec i malo prase, vidi kakav se svinjac ovde napravio. Ovi iz Renaulta će nas sanjati kad im vratimo auto. Ali šta smo dokazali? Pogledajte ovaj prtljažni tovarni deo. Nekih 470 litara prtljažnika se povećava na skoro 1500 litara kada se obore sedišta. Sasvim dovoljno za prevoz ljubimca ili možda gradnju vikendice ili nešto od sportskih rekvizita. Idemo na naš test. Ne, stajem, stajem, stajem. Pravi kuriozitet ovog našeg uporednog testa je sledeći. Najstariji proizvođač u ovoj konkurenciji je zapravo ponudio najmlađi automobil. Renault Kadjar je najsvežiji na tržištu, upravo je sada doživio svoju drugu restilizaciju. Do sada je proizvedeno nekih 250.000 primeraka i pokazao se da je mnogo više od onog što se za njega govorilo, da je to zapravo Renault Megane koji je postavljen na SUV platformu. Renault Kadjar je ipak svoj i sasvim osoben koji je u ovoj novoj restilizaciji doživeo i određene promene i modernizacije. Ono što je najzanimljivije je da je ispod haube potpuno novi turbo dizel agregat od 1749 kubika radne zapremine sa svojih 150 konjskih snaga i 340 Nm obrtnog momenta. Renault Kadjar deluje masivnije nego što jeste, dugačak je 4,5 metara, međuosovinski razmak mu je 2,6 metara, što dokazuje njegova sama unutrašnjost koja je vrlo komforna, prostrana, prozračna i njoj se zaista dobro osjeća. Ono što me u poslednje vreme kod svakog Renaulta zapanji, to je kako su samo uspeli da prekopiraju iz jednog modela u drugi njegovu unutrašnjost. Dakle, ono što vidimo u Meganu, što vidimo u Clio, što vidimo u Capturu, evo sada vidimo u Kadjaru, sve potpuno isto. I sama instrumentalizacija i monitor infotainmenta, pa čak i onaj osjećaj u automobilu je vrlo sličan. Na red nam dolazi ocenjivanje digitalizacije. Na Renault smo se već navikli, prilično komplikovan što se tiče infotainmenta. Kia je tu možda, bar što se mene tiče, i najbolja. Još uvek su zadržali analogne komande sa određenom digitalizacijom. Dok je Hyundai negde u sredini za malo modernije vozače, oni će svakako reći da je takva organizacija infotainmenta sigurno i najbolja u ovoj konkurenciji. Kod Renault Kadjara je vozačka pozicija ipak nešto malo osobenija. Uzdignuta je od kolovoza, vozač ima izuzetno dobru preglednost svega ono što se dešava ispred njega, pa čak i ono što se dešava iza njega. Naravno, ukoliko nema ova dva lepa oka u svom retrovizoru. Ono što u odnosu na Megane i manje modele Kadjara izdvaja takođe su i sedišta. Ona su ovde nešto komfornija, prostranija, zaista se dobro sedi. Sve u svemu potpuno je jasno da ovo nije samo automobil za gradsku eksploataciju, već za duge međugradske etape kojima će ovaj komfor doći do punog izražaja. Takođe, za svaku pohvalu je komfor i na zadnjoj klupi. Videli ste, prtljažnik je odličan, kada se ta sedišta preklope još je bolje.
Upravo zato i pohvaljujem komfor zadnje klupe koja je ne samo prostrana, već ima izuzetno dobro podešene naslone i vrlo je udobna. Sasvim je pogodna da recimo u Austriju na njoj izvezemo tri završena mašinska inženjera, a da uzvrat u kompenzaciji dobijemo tri Siriza. To je za onaj zvanični i oficijalni barter aranžman. Naravno, ovde ima toliko prostora i skrivenih delova da bi njih moglo stati tu možda i desetak. To su već kriminalne rabote, njima se ne bavimo. U odnosu na pomenutu konkurenciju, šta valja tačno reći, bar što se tiče spoljašnosti? Potpuno su identične dužine 4,48 cm sva tri automobila. Drugačije su koncipirani što se dizajna tiče. Renault Kadjar stremi malo ka jednoj klasici, bar onoj potrošačkoj, dok su Hyundai i Kia nešto malo moderniji i avangardniji. Naravno, nije tu zameriti i svakako će odabrati ono što mu se najviše sviđa. Ono što je na nama je da uporedimo neke druge parametre. Dakle, testirani Renault Kadjar, kako sam rekao, ima 1,7 litarski turbodizel agregat sa 150 konjskih snaga, dok Kia Sportage ima agregat od 1,6 litara radne zapremine i 136 konjskih snaga. Njoj konkuriše Hyundai sa potpuno identičnim motorom. Kia Sportage do 100 km na čas svojim agregatom stiže za 11,8 sekundi. Hyundai je nešto startniji, svega mu treba 10,6 sekundi do 100 km na čas, ali treba da napomenem i sledeće. I Kia Sportage i Renault Kadjar su opremljeni sa pogonom na sva četiri točka, dok je testirani Hyundai samo sa pogonom na prednje točkove, što ga čini malo bržim i dinamičnijim u svakodnevnoj eksploataciji. Što se ubrzanja tiče, Renault Kadjar je tu negde između ova dva konkurenta, 17,2 sekunde do 100 km na čas. Što se dinamike vožnje tiče, stvari su pomalo obrnute. Najdinamičnije je Kia Sportage, zaista dobro grebe, dobro ide, dobro se ponaša na putu. Odmah iza Kia Sportage je Hyundai Tucson koji savršeno parira ovom Koreancu, budući da su rođena braća, nije im ni zameriti. Dok je Renault Kadjar nešto tromiji i nešto nepreciznije prilikom ulaska u krivine. Ume ponekad u krivini i na lošem kolovozu dobro da se zaljulja. Uprko zadnjoj multilink osovini, automobil bi mogao u krivini biti direktniji, precizniji i nešto agilniji. Budući su opremljeni vrlo sličnim agregatima i potrošnjima je otprilike u istim granicama. Fabrike kažu između 5 i 6 litara, ono što smo mi testirali potrošnje je negde između 7 i 7,5 litara goriva. Najviše troši Renault Kadjar 7,5 do 7,8 litara goriva, dok se Hyundai Tucson zaustavio na prosečnoj potrošnji od 7,2 litre dizela na 100 pređenih kilometara. Što se unutrašnjosti tiče kod ovih naših konkurenata, stvar je prilično raznolika. I Renault i Kia su dosadni, stereotipni, dok je Hyundai razigrao taj interijer, pogotovo sa onim centralnim monitorom bord kompjutera i sa kvalitetom materijala, daleko je iznad ova dva konkurenta. Negde u ovu ocenu interijera se uklapa i ocena zvučne izolacije. Hyundai je tu daleko najbolji, Kia je nešto iza njega, dok je Renault potpuno podbacio, bar u ovom segmentu, samo iz jednog razloga, zvučna izolacija podvozja mu je vrlo loša, izolacija motornog prostora je odlična, tako da se generalno u Hyundai i Kia vozimo nešto tiše, dok nam je Renault sam po sebi mnogo udobniji. Njegov sistem ogibljenja, njegova sedišta i sve ono što automobil čini udobnim su za svaku pohvalu. Najneudobniji u ovoj konkurenciji je Kia Sportage, predviđen je za malo agresivnije vozače, dok se Hyundai Tucson nalazi u nekoj zlatnoj sredini. Iako smo imali mali nesklad u tehničkoj opremljenosti naših kandidata, Renault Kadjar i Hyundai Tucson su opremljeni manuelnim šestostepenim menjačem. Za razliku od njih, Kia Sportage je opremljena izuzetno dobrim automatskim menjačem i pogonom na sva četiri točka koje bih kao kombinaciju apsolutno preporučio. Nažalost, Hyundai u ovoj ponudi agregata na našem tržištu nema pogona na sva četiri točka. Za one koji to žele, moraju odabrati dvolitarski agregat koji je naravno nešto i skuplji, ali i daleko performantniji. U suštini videli smo manje više mrtva trka. Jedan automobil je bolji u jednom segmentu, drugi je za nijansu bolji u drugom. Što se tiče cenovnih razreda, tu su takođe vrlo slični. Renault Kadjar na našem tržištu startuje sa nekih 19.000 eura. Ovaj je ovako opremljen u Bose ediciji, košta 29.340 eura. Nasupro njemu je Kia Sportage koja sa automatskim menjačem i pogonom na sva četiri točka košta 27.400 eura, dok je Hyundai Tucson sa identičnim agregatom, ali sa manualnim menjačom i s pogonom na prednje točkove svega 25.000. Naravno, koliko bi ovaj Hyundai Tucson doveli do nivoa pogona sva četiri točka, je automatski menjač i nešto snažniji agregat,
otprilike bi cenovno bili poravnati. Svaki od ovih automobila ima svoje mane, ali ima i svoje prednosti. Renault Kadjar je sigurno najudobniji, najkomforniji za sve putnike koji su njemu nalazi. Kia Sportage je, šta kako smo rekli, Sportage, dakle namenjena je vozačima koji imaju sportske afinitete, dok je Hyundai namenjen za pravu porodičnu, ekonomičnu eksploataciju. Relativno je udoban, komforan, pruža dobre performanse tokom vožnje, ima sjajnu dinamiku i ono što je najvažnije, najjeftinije od svih ovih konkurenata. I naravno sve nas ovo dovodi do najvažnijeg zaključka, to je za razliku od nekih prethodnih vremena kada nismo mogli ni da biramo boju automobila, danas imamo tu mogućnost da sve automobile probamo i makar na kratko i testiramo. To i vama savjetujem, probajte jedan, drugi, treći. I na taj način odaberite model koji ne odgovara samo vašim vozačkim afinitetima, već i potrebama vaše porodice, a moguće i trenutnom rasporedu zvezde iznad vas.